Prvo da se zahvalimo svima koji su pritisnuli like i subscribe. Za 10.000 pratilaca imamo iznenađenje za vas. Kraj leta. Poslednja prilika da još negde otputujete, spavate do kasno ili uživate na toplom suncu po ceo dan. Naši drugari su se vratili sa mora i sada koriste ove dane odmora svako na svoj način. Hvala vam na komentarima. Pipi, šta je bilo? Ne može već biti kraj letnjeg raspusta. Uzviknu Pipi isfrustriran. Moram nekako da produžim leto, razmišlja Pipi naglas. Pa naravno! Ne mogu da verujem da sam zaboravio na ovo. Šta to radiš, Pipi? Upita Gudi začuđeno. Vraćam nas sve na početak leta. Nisam spreman da se završi, izjavi Pipi. Pipi, da li si siguran da to i dalje radi? Pipi, previše si nas vratio, uspaničeno će Gudi. Vau, vidite onog stegosaurusa, zapanjeno reče Ćuri. Ništa ne brinite, sad ću ja to brzo srediti. Vau, eno ga kralj sunce, šokirano će Ćuri. Hej, kako to da ste vi bolje obučeni od mene? Upita Pipi ozlojađeno. Ne, Pipi, ne smemo ništa dirati. Možda slučajno promenimo tok istorije, upozori ga Gudi. Dobro, hajde da probamo opet. Ne, samo smo se opet vratili na kraj leta, tužno reče Pipi. Čekaj malo, gde mi je telefon? Zbunjeno upita Gudi. O ne. Nestala je tehnologija! Ne! Kakav način da se provede dan. Siguran sam da bez obzira na sve, avantura će pratiti naše drugare, bilo leto i raspust ili početak nove školske godine. Kao što ste tražili, u sledećoj epizodi ćemo raditi jedan Q&A sa našim drugarima. Postavite nam pitanje u komentarima, a mi ćemo vam odgovoriti u narednoj epizodi. I naravno, pogledajte naše ostale avanture na YouTubeu i zapratite nas na Facebooku, Instagramu i TikToku. Uživajte u letnjem raspustu. Vidimo se!